pahuljice pre nego što odem u školu. Ovo je tako ukusno. Okej, evo me. Sešću i ješću. Malo ću se odmoriti dok Dima ne dođe. Šta? Sally, ti dalje spavaš. Mislila sam da si spremna za školu. Šta? Šta je se desilo sa kosom? Sva je u duginim bojama. Sally, budi se, hajde. Šta? Sally, šta ti se desilo sa kosom? Moja kosa? O ne, Dima! Šta mi se desilo sa kosom? Wow, ima toliko puno boja, ali ne možeš ići u školu takva. Hej, Sally, sačekaj me, odmah dolazim. Okej. Ne mogu ići u školu ovako. Prvi je dan škole. Sally, izgledaš baš cool, ali ne možeš ići u školu takva, jel da? Zato sam donela magaze. Odsjećat ćemo je. Evo ga. Hvala, Dima. Nema na čemu, Sally. Odsekla sam obojenu kosu. Sad, Sally, idi presvuci se na brzinu. Vreme je da idemo u školu. Požuri, molim te. O, ne. Idi. Dima. Spremna sam. O ne, šta se desilo sa tobom? Sačekaj, šta se desilo sa mojom kosom? Sally, u bojama duge kao što je bila tvoja. O ne, kako se ovo desilo? Sally, moraš mi pomoći, moramo ovo skinuti odmah. I za nekoliko minuta moramo krenuti u školu, ne. Ne brini, Dima, odzeći ću tvoju kosu. Poslednja. O, da, hajde, Sally. Okej, idi pogledaj. Da, hvala, Sally. O ne, vreme je da krenemo u školu. O ne, idemo. Kakav je ovo haos? Šta pahuljice rade ovde? O, devojke! Pahuljice su dobre. Jako dobre. Ide malo da se odmorim. Idemo, Sally. O, vidi tatu. Ajde. Sally, vidi tatu. Tata. Budi se. Šta se desilo? Pogledaj svoju kosu. Moja kosa? Šta? Obojena je. Da. Kako se to desilo? Ne znamo, hajde, Sally, beži. Društvo! O ne! Imam obojenu kosu. Društvo, šta se desilo? Ma, uhvatit ću one devojčice. O, gde su otišle? Šta? Sally, otišao je. To je bilo zabavno. Idemo, Sally. Opa, drugari, nisam vas videla. Ćao, drugari. Nadam se da ste uživali u epizodi. Ne zaboravite da lajkujete video i pretplatite se. Ćao. Idemo, Sally.